U mlekarskoj školi dr. Obren Pejić trude se da njihovi učenici uz dobra teoretska znanja ovladaju i neophodnim veštinama kroz praktičan rad. Pored školske radionice i pekare imaju i socijalne partnere gde učenici odlaze na stručnu praksu. Posle posle stičara Rafaela i rekord hotela Ana Lux, od ove školske godine učenici stručnu praksu pohađaju i u zanadskoj ranji za izradu torti i kolača Nugatelina. Vlasnica Nugateline, naša bivša učenica Ivana Kostić, ovaj je naš saradnik i niz godina unazad kroz ovaj žiriranje na našim ovaj stručnim skupovima i takmičenjima koje naša škola organizuje. Tako da sad eto u ovom sjajnom prostoru naši đaci dograđuju svoje znanje i veštine u ovaj segmentu poslastičarstva i ovaj to će im sigurno pomoći da sutra ovaj mogu da se osmele odluče za svoj korak u privatno preduzetništvo. Ivana Kostić je po zanimanju profesor hemije. Svoje vremeno je bila učenica generacije u mlekarskoj školi. Pokrenula je sobstveni posao i za nju je rad sa decom u okviru stručne prakse veliki izazov. Profesor Aša jeste bio moj razredni i ako smo se lepo družili tada, a sada mi je posebno zadovoljstvo što se družimo i ovako u okviru ove praktične nastave, a posebno ovaj, sam onako srećna što sam ja tada učila u to vreme od najboljih, a sada deca koja dolaze ovde na praksu, trudim se da nauče nešto novo, da izađu odavde iz ove radionice onako sa osmehom, da, da probaju neke stvari i da dokažu sebi koliko oni stvarno mogu. A ovih dana smo imali učenik sa druge godine, baš su ovaj deca od profesora Raše ovaj bili ovde. Danas su uh, Sara i Anja ovde od profesorke Marija Antansijević i zaista jedan divan, divan ovaj rad profesora sa ovom decom jer su deca došla baš onako lepo spremljena sa lepim onako teoretskim uh, teoretski su potkovana. Anja Panić i Sara Jelenković su učenice trećeg razreda. Uh, do sad, mislim, prošle godine sam bila u Analux i u Rodu, I to je to. Како se sviđa ovde u metelini. Ovde. Pa lepo je, opušteno je. Ee um, nema tinzije. Nema tenzije. Šta radite? Neke kolače pakujete. Da, to medenjake, tortu smo pravili. A ja sam ja nije bila u Rafaelo, u Maxi, u Marmil. Sad ovde. Kako ti se sviđa? Pa dobro, nije dobro. Vodimo dnevnik. Oni su bili profesori. Da, da. Šta ste sve radili? Ste radili neke torte, vidim da radite i na pakovanju ovih slatkiša, šta sve učite? Pa pravili smo torte, pakovali smo medenjake. Zanacka radnja Nugatilina od skora ima i potrebne sertifikate, pa su se njihovi proizvodi našli u maloprodeji. Trenutno se naši novogodišnji medenjaci nalaze u supermarketu kod pijace Marmil. Kasnije ćemo proširiti to na ostale supermarkete. Tako da sam ja zaista srećna što eto i ljudi koji ne znaju za, za ovu radionicu mogu eto odu u prodavnicu i da vide na licu mesta kako oni izgledaju. Stvarno su pravi onako novogodišnji i lep lepsu i poklon, a mogu da se stavi u paketiće, a mogu Boga mi kao ukras za jelku da budu. Eto, ako vam je ova priča interesantna, a razmišljate šta da upišete po završajetku osmog razreda, možda se odlučite baš za mlekarsku školu dr. Obren Pejić. Oni stariji, koji su dovoljno hrabri kao Ivana Kostić, možda pronađu inspiraciju za pokretanje sobstvenog posla.